Kada sam bio mlad ja, slušao sam razne ljude na internetu. Imao sam pristup mobilnom telefonu, imao sam internet, YouTube i sve ostalo. Neki način prokockao sam mnogo godina svog života, prateći pogrešno vođenje. Bilo mi je potrebno mnogo bola i glad, patnje za svoje uspehe. Ali ne želim da drugi prolaze kroz to. Zato pokrećem ovaj YouTube kanal kako bih mogao da pomognem duhovnim tragaocima širom sveta na vašem putu. I ne želim da prolazite kroz ono što sam ja prošao. Nemate pojma kroz šta sam prošao za svoje dostignuće. Dakle, postaću videa. Znam da je ovo prvi put da sam pred kamerom. Ako imate sumnje, pitanja, možete. Pošalji. Možete, pokušat ću uraditi sve što mogu da vam pomognem.